dao koš, prvi dođe glopte i izbeđa i koš na čovi. Taj koš nam se sveo na... Ovo je dobro predstavljeno. Iskoče u zimu. Da, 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 Gajci, gledajte, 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 gledaj
Bravo, Gago! Draga, tu, ovo je.
leva. Draga Ljeković, sa 30 metara šutira i stavlja u prečku loptu udara. Pazi, nije standardan u ekipu. Ne može, ima Francisca. Idemo Gaga. Yo, Eva, you guys!
Evo ga, zvarno. Evo ga, zvarno. Na njega dali na kamenje u zemlju.
na brojnoj registraciji. Jedna je ovog isto otpustili, jedna je u Vladu Petrović, Tunik Pekova. Sada je kupila grima. Sedam ili sedam dva. Ljudi, gledam sam juče i jutro. Nek' sam prenosno na braću karakter. Ubili ih ovo, 3-1. Kako nije gotovo? Ište na tri pobjede i na četiri. A na četiri si? A ovi NBA, na četiri si? 3-1. 15 razine. Na četiri dobijene. Ovo je stigao da četiri dobijene. Hajde, dječki, iz prve centrine, iz prve. Dostao, pobjeda u vlogu. Da ostalo utakljati. Da. Ovo je igra za rezultat, gdje to je naša. Ne, vlada. Vlada. Vlada je Ovo je sad uđe, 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 uđe
bio Poljko u Radišu, pa je ona bila zamena za Radivojića, on je došao u Partizan, a Radivojić je dat za Radišu. E pa to, kako oni, no? Kao oni koje karebu, kako steru jebote, gledajte, slučite ovo. Slučite ti mi po seno prvo strave oko nekog. Ajde, rado. Oko nekog karebuja, jer što daš kod karebu igra. Sam gledao Banjicu na stepi, pošto smo mi prijatelji. Gledao sam ovaj ekipu, nemam pojma, igraju Nebojša Đorđić, Sloboda Nikolić i igra ovaj Ruka Banjić. Znaš kako to nisi igra? Kao kad ga gledaš ono kad se uznojio na Novog Beogradu, 30 poena je dao, isto igra tu, to što igra tu. 20 razlike, vodi li ti? Nemaj snagi. Jao, Dragane, Dragane. Paši. Ova igra lepo da bi srce. Velka lopka. A Zorkić igra, jeba se. Igra, da. Pa gore ko, da. Idemo! Žut, bre! To je palo, to je smrtelje. To je šansa. A njima i ojma kada je ovog tere. Nisu i dobro što mi tako ništa. Ja sam juče slušao na pali raspored, može da se desi da bude zanimljivo prvenstvo do kraja Barcelona Real. Ma vidi kako se nam uvalili, ej. Nije bitno pratio, ej. A pogođamo prvi krok, čekaju nas Brnova i drugoplatili, Njemačke, Francuske, Italije, Marije i Trnuke Kuma. Moramo dva da proći. Tako, da. Prešlog idemo to ja, da ja kažem da se rodi. A posle da stoji da neće. Drugi krug nema što. To je. Evo, jedno odgovara Bogdan Pasuzi. Gotovo, otišlo je u kosu, nema ništa dobro. Ma nema ništa dobro. Ma nema ništa, jer svi zvoli kretio ovo. Ma ja to vidim. To čim evo iz prve ide. A pod veza, vaša se prva, pa drugi je vrat. Biće pustan. Oni gdje su povašeni? Oće gdje povašeni? Kad biste blesti dobro. Mi samo smo povašeni u prvom kropu. Možda bi u malo. Zdanje to... Nema to kome. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Ma jo, ovo je sve stane nego što ste dobro. Kako to je? Ima Real, ima Barcelona. Lok je prestario, on je uvijek za drugi tim.
Ako je naš trener, nikad ne vrata. Zato